Vi neće da ga pokopi ga. Ne mogu da mene sam ga pogodio. Pozdravit ću Birkic! Birkic, ali dobrošao nazad u Ark Scorched Earth. Ovoga puta ću pogledati šta Birkic promijenio, mislim, videli ste tamo na slici od ovoga klipa, ali BAM! I ću vidjeti, Kraken je stigao u Ark. Mislim, ovo je mod. Ovo je mod, jedan tip je napravio ovaj mod i ću vidjeti, pogledajte na što ovo liči. Pogledajte, ću vidjeti moj na šta ovo liči. Gledajte vi ovo, znači sličan je Broodmada, nekako mi se i kreće kao Broodmada, ima nožurine poprilično slične Broodmada, ali nije. Znači vidjeti, nekako mi liči na rak, mislim jeste liči na nekog raka, ima ove, znači ove štipaljke njegove. Onda ovdje ima, vidite, ovdje su mu usta, ne znam šta mu ovo ovdje rupa, nadam se da mu je to za... Okej! Ovdje ima ove pipke, vidite, nešto pokušava s ovim pipkima, stvarno, testirao sam ga, neću lagati, igra ekstra, ali da vidimo kako će onda se bori proti Broodmada, kao što vidite, ću bori Broodmada, evo je, tu je, ne, muzika isto tu, bitch, ok, Mirkic beže, sad ćete napasti, ništa, idemo i ću bori da odledimo Ark, pošto Mirkic koristi Ark Commander i Shifrer i naveliko, sad idemo, klik, i evo ga, ću bori, malo sam vreme menjao, vidite, sad sunce lepo zašlo, ok, Broodmada, Kenja, ona govna, ali ne znam zašto ih tako daleko izbacuje, nemam pojma. Ajde te, bravo! To. I evo ga, Čuberi, Krekan počinje da napada, Broodmada ispalje zeleno sranje, Krekan počinje da udara svojim sranjem, Broodmada ništa ne radi, oni negdje pavac soči tamo daleko, nema šta se dešava. Oh shit, evo ga, ona izbacuje mrežu i mreža, ovaj tip čisti levo desno. I opet poteže, kao što veći Čuberi, Broodmada već puca health. Mirkic, ne potrebe. Ali ja ću da gađam ove vam zebancije. Ove pavučiće ode dok još su se raspačali. Ok, da prebacimo se na Broodmada. Evo ga, Mirkic je dobio level up. Ona već gubi health. Ova nisam pokazao koliko ovaj tip ima health, ali ima oko 300.000, da. Gledajte, čuvar, Broodmada ne piše, još se dobro. Moram da nabavim neki mod i čuvar da mogu da vidim ako health kako pada, razumete, to je to ekstra. I da vidim koliko ima damage, znači samo ako iz daljine, samo zoom i ono pokaže lepo sve informacije. Ne veze, koliko Kraken ima, okej, Kraken je malo izgubio, ali nije puno. Tako da ne bojte biti zabrinuti, ovaj tip će da pobjede u Broodmada, ako si rekao piksla. Ona samo Kenja, ova sranja, a oni lete tamo, ne znam zašto lete tamo. Evo opet. Evo opet Kenja. Nije, sad ispada nešto drugo. Ona je gotova. Ovi tipovi, ne znam što oni rade ovdje. Šetaj okolo, bez veze. Znači da sklonimo, uuu, pa Broodmada. Njoj se ne piše dobro. Ali vidite kao i masku Mirka s nabavi, pogledajte i čuveri. Kako se ove dvoje kako stoji, kao neki peško. E, čao, kako ste? Čekaj, može maše. Maše tamo. Kako gledaš tamo, pa maše tamo. What the heck? Ok, Mirkic. Ej. Meša, tuc. Okej, fuck, ode Mirkic, ej. Izvinjam se, ću vršiti skrenut s puta. Okej, evo nas, vraćamo se nazad na borbu protiv Broodmada i Kraken. Trenutno, kao što vidite, ću veri moj Broodmada samo što nije patosirala se. Ovaj tip, pogledajte, ću veri, ni malo helpo ni uzem, mislim stvarno, šta da kažem. Ona govna otišla tamo, njih baš briga. Što ovdje im Keva dobija po ovim, kako bi rekao, nogicama. Ali nema veze, mislim šta reći. Ali ovaj tip je stvarno ekstra. Pogledajte ću ga. Ne znam stvarno šta da kažem. Ovaj tip ubija se, još je tek level 1, mada jeste i ona je level 1. Sada ja nju stavim možda level 10, možda bi se ona nekako iščupala. Ali ne pomaže više, njeva zelena sranja ne pomažu. Ne piše joj se dobro. Ništa, ako pobjedem Broodmada ubacit ja njemu gige. Vidjet ćemo koliko giga vam može da podnese. Spustamo se na niži level, pogledajte ću kako sam ovo dobro napravio. Vidite, znači samo ako dođem, spustim se na level, ako da se podignem, ovako podešam kameru. Ovo će da potraju ću, bro. Ništa, Mirkic ovdje vamo nešto da pravi, ubija nešto pa ću se vrnem nazad. Evo ga. Tražimo scanning. O, da nisi izgleda dobro becel. Sam ispao jedan, sam ja. Sam pogodio. Puk. Yes.
Okej. Okay. Ubijem ova govna ovde, povučit ću ove. Ooo, ovo sam ga duo, čovječe, dva hits. Du. Quickscope. Ništa, maša, ne predi quickscope. Brod, mada još malo će umre, mada još to treba vremena. Mirka će da se vrne tamo kad ona bude pri kraju. Nema frke, ovo, evo ga. Ajde, skloni to sranje. Evo ga, će bre, Brod, mada približava se smrti, ne piše joj se dobro. Da vidimo samo šta ćemo, spustamo se na niži level, spustamo kameru još malo. Evo ga. Da vidite kad ona umre polako. Ona i dalje kenjava sranja, ali ne pomažu kog... E, i to je to. Evo, crkava. Sad će Mirka slepa da sleti na nju. Evo ga. Da. Mirkac pobedio Broodmada. Mislim, nisam Mirkac, ali dobro. Šta je tu? Sad smo skočili onoga tipa. I da vidite, će veri šta on ima. Možda se jaši normalno. Da vidite kako se on kreće. Čak sam pojedao. Će onda pojedao. Ajde, bro, počisti. Ok, ne vezi, Broodmada ćemo ostaviti, baš igra cool, a? Ostavit ćemo nju, dobio sam level up. Evo vidite koji je on sad, dobio sam ja level up, dobio i on. Vidite koliko ima health. 300.000, sad ćemo još malo. Dobio sam 360, ne znamo koliko Mirkec ima. Mirkec isto je tu nekde oko 3, imamo 6, ok, nije loš. Idem sad na pauke tamo, ću moj da počistim, pogledajte kako izgleda. He, kako sve što ješ ovi nogu. Aš, može maš. Hello. Vidite ga, će vidjeti kako izgleda cool. Ok, Mirkec, ok, dosta, čisti. Kako čisti, gleda, ovo mi se najviše sviđa. Kako počne da mete. Jest da je spor ono sa okretanjem, ali... Što se tiče udaranja, čoče, mlati ko... Nenormalan, gde si ti pošli tebe? Ok, nešto sad ću Mirkec da se spunuje. Samo sekunda. Pomoši mi. Ostavi mi kreke na namiru već. Ok, idemo da sponemo gigu. Sad ću ubacim gigu, možda level. Level. Su krenuti ovaj tip. Ajde vamo. Ne vezi, idemo giga. Giga. Boss giga. Gigantosaurus, evo. Ajde level 1, nije kako će prođe level 1. Evo ga tebra, napadaj, polećemo. Ti sunac, koliki je ovaj giga. Ajde. To. Vidio ova sranja, opet. Pustite ga na miru, sad se bori sa gigom. Vaša je Keva ispušila, tako da, fuck off. Ok, da vidimo kako giga izgleda. Giga izgleda okej, ću... Čekaj, da to vidim, krva mi se čini. Nije, još je giga dobar. Još je giga dobar. Mada kraken, fucking pada mu health. A, evo ga, giga počne krvari. Ovaj kraken je stvarno jaki, ću vidjeti. Podižem se na malo veći level. Evo ovako, možeš malo, eto. Ne znam koliko ova giga ima health, čoče, vidiš kako je giga. Level 1 je poprično jak. Stvarno je jak. Evo počinje malo krv se vidi ovde. Evo vidite, tačno ovde se vidi krv. Da li će kraken uspjeti da se iščupa iz ovih situacija? Oh shit. Boga mi giga napada, vidite, giga napada, popaju krakena čovječe, na ovo ode se ranje. Mislim, stvarno. Če bro napada, what the fuck, što čekaš, izgubit ćeš? Come on. On će izgubit. Boga mi ja se izgubio, ne više. Penji se, Mirkec, prvi uzmaj kontrolu. A, nemaš, moram da izgasim. I ovo, i ovo. Što nije fair. Djemec sad me okrenuo, skroz. Okreći se, krme, debelo. Vidi ovo. A, fakt. Upće me. Upće, ajde u rikverc. Ajde bar. Ne može ni u rikverc. Upće me. Ajde to. Ajde, kreni se, to. Sad čisti. Čisti. To, gotovi. Sad tako, kreni se prema njemu, pokažimo. Što ja, giga čoveč.
Ajde, klik. Tu. Poveća ga, mrtvice. Ti suna, gdje me zabije ovaj tip, what the fuck. Evo, ako ćemo. Ne daj se, Mirkec, gotov si, giga. Zabijemo još šumu. Ne zna se, niko pije, niko plaće, evo ga. Ajde, čisti. To. Mlat. Koliko ima health? A, drži se još ovo, ajde, čisti. Čisti. Giga se oporljava, čovječ, ajde. Čisti. Bum. Još malo. Vidim kako izgleda giga. Uuu, ne piše vam se dobro, ne piše, okreći se to. Aha, evo vidite, džubri, kao što vidite, giga krvari. Čisti lijevo, desno, to. Come on, možeš ti to. Sunce ti podijeme, giga je level 1 koliko jak. Pardon. Ajde te, bra, left, right, to. Koliko imam health? Evo ga, još malo giga gotov. Još malo giga gotov. Ti sunač to je jak, e. O, krvari. Krvari, šte, bra. Sad ga poklopi ga, još jednom ga poklopi. Još jednom. Još. Klikit ćemo ovdje Mirkec, sad čisti ga malo. Ajde, crkni konju, jedan debeli crkni. Sad ga poklopi. Evo ga. Come on. Vidio, što se ne da. Yes. Umoriše mi se prsti, čovječ, od kliknjanja. Jo, koliko mjesto. Evo ti još level up, te bra. Kao što ste vidjeli, youtuberi moji, ovaj tip je stvarno undisputed za sad, pobedio je Broodmada, pobedio je Gigu, da li bi mogao King Konga da pobedi i Dodo Rexa, to je veliko pitanje, youtuberi moji, to je baš veliko pitanje. Ali što se tiče njegovog performansa u ovoj igri, stvarno je bilo the best, mislim što reći. Doma golna još su ovdje, odakle vi tu? I ti ovo ne da si. Čisti. Vidi ti, ne da si. Ništa ću vrmoje, što da vam kažem, ovaj klipčić će možda biti kratak, možda i neće. Teo sam samo da pokažem ovoga tipa, ako vi hoćete da vidite još neke borbe, pogledajte kako izgleda cool. Ako vi hoćete da vidite još neke borbe, youtuberi, napišite u komentarima, Mirkec je 100% opet snimat s ovim. I stavit ću, vjerovatno će bude protiv King Konga ili Dodo Rex, ako uspijem Dodo Rexa da spomenem. Ili možda zmaje, pošto mi je mogao ću, recimo sa zmaje ga napravno, može ovako, znači maći ovako. Ili ovako još bolje, znači zmaje poleti i on pljas, zmaje doleti i pljas, stvari, a što mi to ne bi sad testirao? Sad ću mi rekao da testira to baš, izvijem. Mislio sam dugati sklip, ali neću. Sad ću mi rekao da testira, samo sekunda. Ovo trebam elemenata, youtuber, nemam elemenata. Samo sekunda, element. Jep. Ok, escape. Samo sekunda da dopunimo baterije. What the fuck? To. Muzika je dalje svira, ali nema veze. Ok, šta sam rekao, zmaj. Ajde ubacit ćemo, čekaj prvo da ja sebi stavim ovo, da ne bi dobio po repu. Idemo Wavern, gdje onaj Lightning, ajde level 1, vidim kako će ja level 1 zapravo, ovo znači samo mali test. Ajde trebam, tak, to. Ušet, ovo nije loše, mi kad biješ gore, ova će te spržiti. Ajde, napadajte, bra. Ovoga moja ništa ne radi. Si mrdan? Morat će mi kad da potrebi svoju mašineriju. Ovako bude ovako nastavio, pucate na njega. Uklopi ga. Uuu, sad ga zakačio. Jeste, zakačio ga, dobro čoveč. Ne mislim još jedno da ga matne, ali gotovo. Kao što vidite, on čeka. Još je, gotov je. Oooj, tri puta treba, znači tri puta po srpski, normalno. Sad ga poklopi. Sad on čeka. Vidite kako čeka, znači čeka, tamo nam se pruži dobra prilika i...
Jo, sreća tvoja. Ajde, ajde. Poklopi ga. Poklopi ga. Nemo da ga ja odavljam se kucam svoj, poklopi ga. Gdje neće da ga poklopi, poklopi ga. Ne mogu da mene sam ga pogodio. O, sad, gdje sad ješ na, i sad ga poklapa. A šta ga sam poklapaš? O, te ja poklopim. I što, bacit ćemo. Evo za kraj, čuber moj. Samo da stavite Mirkac ovdje. Sad ću da mu ubacim. Šta bi mogli? T-rex na vam, rex. Sad ću da ubacim. Jedno. Jedan. Dva. Tri. Da imamo. What the fuck? Ovi T-rex će biti prije otud nego odud. Čekaj, čekaj, malo podigamo da imamo. Ali imamo 160. Jedan. Dva. Tri. Take off, Mirke, take off. Ti sunac kako i bičuje. Fak, sve mi se sad zavuče tamo. Kada je najgušće. Evo ga. Bogam, T-rex se njega gore i gore u planine, ali njima se dobro ne piše. Ovo se zaglavio, ovo je ne znam, ovo je beži, ovo je beži. Ovi tipovi se još ne daju. Što on je bičuje dobro. Sad ja ne znam da li on njih udara uopšte. Ja ne bih rekao da on njih udara, ja mislim da se on zabagao. Pa da. On je njega gricka i on se zabagao, pa nećemo tako momci. Čekaj, Mirka da preuzimo kontrolu. To malo počistimo. Sadi. Sadi. What the fuck, šta se dešava? Čekaj, ja sam. Invisible. Čisti, čisti Mirke. Dećer dole. Konju debeli. Dođi ti, dođi, dođi. Dođi ti to. What the fuck, kao smo joj paučili. Kriči se. Sad je čisti. To. To. Sad počisti, počisti. Doom, jedan. To. I... I... Šta reći? Šta reći, youtuberi moji? Nego... Ovaj tip stvarno je... Nepobedljiv. Koliko mu ostalo healtha, sam mi se zanima da vidim. Znači ima 200.000. O, super. Evo mu još... Još ekstra. Ništa, youtuberi moji, to je bilo to za ovaj klipčić. Ako vam se svirao, stavite neki lajkić i do sljedećeg klipa... Veliki pozdrav!